nekada je bilijer klub bio mesto koje nas je štitilo od zime. Sedite još malo da pogledate sa nama sledeći prilog. Nije oružje, ali jeste u bilijaru, a to zna naša Sanja. Sanja, kako je sada kad je reč o bilijaru? Pa i sada je toplo ovde i sada ljudi dolaze da se ugriju, ali ne samo da se ugriju, već da uživaju u bilijaru. Pomislio je možda neki da je bilijar zaboravljen sport, međutim nije, a to će nam potvrditi i Pavle Klanšček, on je potpredsednik asocijacije bilijara Srbije, je li tako? Kažite mi, jer nije zaboravljen ovaj sport? Ne, daleko od toga, mi je upravo u februaru kreće državno prvenstvo, imamo preko 30 klubova koji se takmiče što ekipno, što pojedinačno, imamo oko 300 licenciranih igrača, tako da od Vranja do Sombora je više nego zastupljen sport. I rekli sam i da ovaj sport rado probaju i devojke i muškarci, znači pola-pola je zastupljen. Da, jeste, zanimljivo, zato što je lako dostupan i najveći broj ljudi uopšte proba da igra bilijar i kad im uđe u krv, onda to krene trenizi i to tako dođe da sport. Znači, uđe u krv, jel da? Hoćemo neka brzinska pravila u bilijaru, puno šareni kugli, za mene koje sam potpuni lajk za bilijar, šta je pravila? U osnovi postoje 4 discipline, najatraktivnije su devetka, recimo, koja se ide po brojima, se ubacuje od 1 do 9 i brza je, atraktivna i za gledanje i za igranje i ljudi zato najviše vole. Aleksa, ti si junior u kategoriji do 23 godine i kaže tvoj drug da posle 23 godine si donio medalju Srbiji. Da, pa mislim bi takmičenje se održavalo u Holandiji, bilo je jako puno ljudi, bilo je jako teško, borili smo se zajedno svi kao, svi smo se borili zajedno za reprezentaciju i eto mogu da budem srećen da kažem da sam donao tu srebrnu i bronzanu medalju. Dobro, ti sa drugarima ne ideš na basket kad treba da se vidite, nego idete na bilijer, je li tako? Isključivo na bilijer. A je li povučeš i neke svoje drugarice i drugare da dođu na bilijer? Pa povukao sam eto jednog drugara koji se baš bavio tenisom, evo sad se bavi bilijarom i super je u tome i baš mi se sviđa. E pa dobro, Gorana ću sad da zamolim da dođe, molim te, evo oni igraju ovde već bilijar, nadam se da će i mene neko da podrži. Gorane, kaži mi, medalje ste počeli da osvajate, samo ovde malo da te vide, kakav je ovo sport? Pa za nas, ako nas pitate, ovo je najlepši sport što se nas tiče. Nema stresa, umirujući, ja? Pa kako kad, umirujući jeste, ali na bitnim takmičenjima ima dosta stresa. A se nervirate kad ne pobeđujete? Ja lično da. Jel da? Da. Imate divnu neku Teslinu, jednu izreku koja je ovde okačena i ona možda najbolje oslikava. Tako, lepo ste rekli, ona možda najbolje oslikava i do dana današnje nije... Niko ni rekao ništa lepše od Tesla. Znači, on je rekao da je bilijer najsubtilnija igra, perfekcije i logičnosti satkana od šahovske kombinatorike, zakona fizike i izvanredne povezanosti čovečeg uma i telesne motorike. Gorane, znači, to znači genijal. Da moraš da budeš genijalan za bilijer, je li tako? Da. A pošto su žene genijalne, sad ću ja lepo da se podučim i da se naučim kako se igra bilijer, pa se javljamo Sanja možda malo kasnije da ti kažemo kako smo sve to naučili studijom. Gorana, veliki i za tebe, Sanja. Hvala.